Zdravo i dobrodošli u novi video. Ovaj video u kojem želim da započnem serijal video self-care temama i tema o kojoj danas želim da pričam prvoj jeste uspeh. Dakle, šta je to zapravo uspeh? Šta uspeh za koga znači? Ja bih rekla da smo mi ne tako davno svi imali prosto na Balkanu da je mentalitet, bar ovde, ne znam kako je bilo u ostatku sveta, ali ovde kod nas je bio uspeh da ne znam, završite školovanje, završite fakultet, da se nakon toga zaposlite, da nađete siguran posao, da pronađete partnera, da se udate, rodite decu, da radite taj posao otprilike do kraja života i to je to. To se negde tumačilo uspehom, ta neka sigurnost. Međutim, u današnje vreme stvari su se značajno promenile i danas mi više mladi ne tumačimo baš uspeh na taj način. Međutim, rekla bih, nije tako mnogo prošlo od tog nekog mindseta koji je bio toliko široko rasprostranjen i danas mi negde ispaštamo zbog toga, u smislu da su se vremena promenila, ali se naš mindset nije baš u potpunosti promenio. Želim da kažem ključnu rečenicu videa odmah sada i to je ujedno i naslov današnjeg videa, a to je da cilj nije da budemo uspešni, nego je cilj da se osjećamo uspešno. Šta to znači? To znači da niko od nas ne teži romantičnom odnosu samo da bi bio u vezi ili u braku, nego zbog toga što želi partnera kog će voleti i pored kog će se osjećati voljeno. To znači da niko od nas ne želi da razvije posao samo da bi ga razvio, da bi imao svoj biznis, jer to zapravo ništa ne znači. Mi želimo posao da bismo mogli da se kreativno izražavamo, da pružimo vrednost svetu, da se prosto mi ostvarimo na tom planu, ali takođe i da pomognemo drugim ljudima i da za to budemo finansijski kompenzovani. Želimo mnogo novca, ne zato što da bismo imali novac da bismo ga tako držali, neko to čak možda radi, nego želimo da imamo novac da bismo osetili slobodu, da bismo mogli sebi i drugima, ljudima koje volimo, da priuštimo mnogo toga. Tako da sve što radimo, radimo zbog emocije koju će nam ta stvar doneti. Dakle, da se vratim na uspeh, kao što sam rekla, niko od nas ne želi samo da bude uspešan, nego želi zaista da se osjeća uspešan, jer je to naš krajnji cilj. Sigurno znaš bar jednu osobu, ako ne i mnogo, mnogo više, koja objektivno posmatrano ima apsolutno sve što je potrebno da bude srećna, zadovoljna, da se ne nervira, da prosto uživa u životu, ali ona to i dalje ne radi zato što prosto ne osjeća kao da je to dovoljno. Sigurno znaš osobu koja je apsolutno po tvojim kriterijumima uspešna, ali ona po svojim nije i konstantno nastavlja da grabi, da napreduje, da se diže, što nije ništa loše, nego samo je loše po tu osobu ako ona nastavlja to da radi iz emocije nedostatka, iz osjećaja da to što ima, što je do sada stvorila, uradila, nije dovoljno, nego je potrebno da ima još, još, još kako bi sebe smatrala uspešnom. I zaista je neophodno da svi mi napravimo negde presek i da radimo to zaista često, kako bismo mogli da shvatimo da li se osjećamo uspešno, naročito koliko radimo na sebi, unapređujemo se, nadograđujemo se, a čak i pored toga negde osjećamo kao da konstantno nešto fali. U narednom videu pričat ću više o jednoj vežbi koja će ti pomoći da se instant osjetiš uspešno, bez obzira na to gde se trenutno u životu nalaziš. Ali sada želim da pričam malo više o tome kako definišemo uspeh i da li ga definišemo po svojoj definiciji. Kao što sam rekla, u prošlosti su neke druge stvari bile uspeh, da se razumemo, za nekoga je to i dan danas uspeh i ne postoji univerzalna definicija uspeha. Za nekog je uspeh da bude porodičan čovjek, da se izgradi na tom polju, da bude u bračnoj zajednici, da ima mnogo dece, to je nekome zaista vrhunac i ostvarenje svih njegovih želja. Za nekoga je uspeh da izgradi svoj posao, da zarađuje koliko želi, za nekoga je uspeh da ima puno prijatelja, za nekoga je uspeh da se posveti optimizaciji svog zdravlja, fizičkog izgleda, da trenira i tako dalje. Svako od nas definiše uspeh na svoj način i zaista je jako važno da svi budemo u kontaktu sa sobom, da kroz rad na sebi zaista pročeprkamo i shvatimo šta je to što je za nas definicija uspeha, kako bismo onda mogli da ga dostignemo. Jedan od glavnih razloga zašto se ljudi mahom osjećaju neuspešno, neostvareno i osjećaju samo kao da im nešto fali, je zato što ne teže uspehu po svojoj definiciji. Jako je lako pomamiti se i krenuti da ostvaruješ uspehe okoline, sredine, društva, porodice, prijatelja, jer su ti uspesi već negde postavljeni. Moje tumačenje uspeha u životu se jako menjalo tokom godina, zato što sam ja preispitivala puno toga. Za mene ništa nije imalo smisla. Nije mi imalo smisla kada ljudi, ne znam, završe fakultet, zaposle se i onda rade, da bi kupili stan i da otplaćuju taj stan ceo život i onda kao samo da im je dostave nešto deci i onda prosto odreču se mnogo toga samo da bi imali tu neku nekretninu koja se tumači univerzalnim uspehom. Za mene to nije imalo nikakvog apsolutno smisla. I onda sam krenula da razmišljam, aha, ako ovo za mene nema
smisla, šta je još to što negdje smatram normalnim i očekivanim od sebe, a zapravo za mene uopšte nema smisla. I onda sam krenula da donosim drugačije odluke i putem shvatila da za mene uspeh jednako unutrašnji mir. Za mene je uspeh uživanje u životu, maksimalno iskorišćavanje svakog dana koji nam je dat, maksimalna zahvalnost na svakom danu i zaista trud da mi nijedan dan ne propadne, nego zaista da ga maksimalno iskoristim, a to za mene znači da u njemu uživam. I to je sva suština mog života. Jer smatram da postoji toliko mnogo ljudi koji zaista rade da bi stvorili sve to spoljašnje, a onda i kad stvore to spoljašnje ne mogu da uživaju u njemu jer nisu naučili kako da uživaju u stvarima. Naučili su da se muče, da rade, da stvaraju, ali nisu naučili da se osvrnu na to sve i da budu zahvalni i da zaista uživaju u tim stvarima. Spoljašnja dostignuća apsolutno ništa ne znače ukoliko ne znaš u njima da uživaš. Ne možeš da budeš uspešna ako sebe ne doživljavaš uspešno, a ne možeš sebe da doživljavaš uspešno ukoliko se ne osvrćeš na to što si uradila i stvorila i ukoliko zaista ne osjećaš to zadovoljstvo i sreću zbog tih stvari. Dakle, jako je važno prvo da definišemo uspeh po svojoj definiciji, a drugo da znamo da uživamo u svim tim stvarima koje stvorimo. Srećan, uspešan, spektakularan život, vrijedan življenja je samo onaj život u kojem ostvarujemo ciljeve koji su istinski naši. Dakle, ne idemo okolo, ne kupimo neke spoljašnje ciljeve koji su normalni i uobičajeni, nego zaista stanemo, preispitamo svoje uverenja, svoje težnje, šta je to što nas čini srećnim. Radimo to kroz meditaciju, kroz pisanje dnevnika i kroz druge metode rada na sebi. I onda zaista otkrijemo šta je to što za nas ima smisla. Da li za mene ima više smisla da studiram jedan fakultet ili drugi fakultet? Da li ima više smisla da idem na posao ili da radim od kuće? Da li ima više smisla da budem u braku ili ne? Da li ima više smisla da imam decu ili ne? Da li ima više smisla da kupim stan ili da ga iznajmljem? I tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Znači, sve to je nešto što mi treba da ponovno preispitamo i shvatimo šta je to što za nas je da, šta je to za nas ne, nezavisno od toga šta je spolja za većinu ljudi da, a šta je za većinu ljudi ne, to je sve irelevantno zato što možemo da budemo najuspešniji po tuđim kriterijumima, ali ako to nisu ujedno i naši kriterijumi uspeha, mi ćemo da prosto radimo stvar koja ne treba uopšte da se radi. Ovim videom želela sam da te motivišem da malo preispitaš svoje uverenje i da razmisliš o tome da li možda ukoliko se ne osjećaš dovoljno uspešno je razlog za to taj što se trudiš da ostvaruješ ciljeve koji su nametnuti s polja i koji kada ostvariš oni se jednostavno ne uklapaju tvoju definiciju uspeha i ti sami tim ni ne možeš da se osjećaš uspešno jer to za tebe i nije uspeh. U narednom videu pričam malo više o tome koja je to vežba, metoda koja će ti pomoći da se od sada pa nadalje uvek osjećaš uspešno bez obzira na to gde se u datom trenutku nalaziš. Ćao!